Pa krenulo je od tog trenutka kada smo mi kao škola dobili na tenderu da naši fotografi, deca rade svoju praksu u fotografisanjem vrtića To je na tamo opštini Čukarice. 2018? Tako A nešto, tako u tom nešto, periodu. u tom periodu. Dobili ste To je tender. bio taj tender koji je trebao kao da nam pomogne da mi kroz tu praksu zaradimo neki novac za školu kojim bismo mogli da smanjimo recimo taj neki dug koji smo imali i da se škola skroz odblokira. Naravno, to je sve bilo u koordinaciji sa tim da učenici rade sav taj posao. Koliko je sad to, znači dobili ste opštinu Čukarica da radite, sve vrtiće Tako na je. opštini Čukarica i tu su đaci samo četvrte godine ili Ne. mlađih? To je jako zanimljivo bilo kad smo dobili uopšte. Dobro. Mislim, kad nas je direktor pitao da li bi mogli da radimo, nama je bilo super, zato što jednostavno nikad do tada nas niko nije pitao da i mi učestvujemo u poslu, jer uvek su drugi sferovi dolazili do izražaja, zato što, mislim, kao što i sam znaš, škola je jedna štamparija u suštini, od dizajna, pripreme, štampe, dorade i oni funkcionišu svi zajedno, znači bukvalno jedan za drugim do konačnog proizvoda i fotografija tu nikad nije bila uvek sa strane. I onda kada se on pitao, mi smo odmah rekli može, jer kao bit će tu par vrtića, ništa tu posebno, par vrtića uvek možemo da završimo, međutim, kad smo mi došli na sastanak i kad je ispalo 23, 4 vrtića, 28, mislim, 28 vrtića. 6.000 dece, To je za profesionalce koji su već godinama u ovom poslu ogroman izazov, a kamoli za decu i i onda za je profesionalce. jako, jako bilo problematično kako to sve sada uklopiti. I onda smo primenili jednostavno da hijerarhijski, da četvrta godina fotografiše, na primjer te pozirane fotografije, a dok treća godina da fotografiše grupne fotografije, a druga godina da ide i da im pomaže od rasvete, od svega, animiranja dece, brisanja noseva, popravljanja kako će Kose, oni, frizure, tako je. to nisam znao. Da, bukvalno smo tako podelili i u ekipe. Znači, jedan četvrta, znači glavni vođa ekipe, treća godina pomoćnik i druga godina za njim. Prvi, drugi, treći fotograf. Bukvalno Tako je, prvi, drugi, bukvalno. treći fotograf, Dobro, da. to je odlično. E, i onda su profesori išli sa njima, na primjer ja sam možda išao na dva, tri snimanja, jer sam uglavnom to sve organizovao zajedno sa Nenadom, sa drugim profesori, sa direktorom koji je jako u to vreme imao problema, jer su svi zvali njega, on je razvozio đake, između ostalog, stvarno smo se Vi ste se dali svi se maksimalno. dali maksimalno u vezi toga, tako da u suštini bilo je jako naporno i jako dobro i Nije dobro. bilo ni malo jednostavno. Toliki broj vrtića, toliki broj dece, imali smo bukvalno pet ekipa dece, po petoro dece koje U istom svaki dan danu. išlo na teren. To je baš bio ozbiljan posao. Ste Jeste, pravili jeste. bukove, ste popisivali imena, Sve. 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 Jel škola pravila bukove, Jeste. štampa, E, znači to je jako bilo zakružio se zanimljivo zato proces. što se zakružio proces jer su onda dizajneri krenuli da prave one triptihe koji su jako bili zanimljivi zato što su bili dečiji motivi. Štampa je to štampala, dorada je na kraju to dorađivala i lepila. Tako da u jednom momentu smo čak imali i one karnere, kako se zovu, Ne. za fotografije, isto sa dečijim motivima, zimskim motivima, pa letnim motivima, prolećnim motivima, gde dobiješ te fotografije i na kraju možeš, to su dizajneri posle Napravili, uradili, da. napravili, da može se okrene taj karnet i da ubaciš i da ispane kao ram za slike koje će stajati uspravno na... Zanimljivo, znači ceo proces se zaokružio. Ja Jeste. dok sam bio u školi, uvek mi je to bilo žao. Uvek sam gledao na FDU. FDU nekako sve 4 godine, svi smerovi imaju zajedničke projekte gde svi učestvuju. Znači, kamera snima, režija, režir. Svi smerovi se spoje i onda, četvrta godina, ne znam, bit će DP ovaj sa kamere, pa će ovaj sa treće da bude, ne znam, prvi asistent, pa će ovaj sa drugi da bude šarfer. Imali su tu hijerarhiju i tako su delili i pravili projekte i meni uvijek bilo žao što u grafičkoj, pošto kao mi smo jedna fabrika za ceo jedan konačan proizvod i u stvari je sad Jes. došlo do te realizacije. Pa jeste tako, ali u principu došlo je do te realizacije zbog posla. Inače na nastavi, pošto smo mi četvorogodišnja škola, znači niži vid obrazovanja nego fakultet, ne možemo na taj način da držimo nastavu.
kako si ti sad upravo opisao da... Znači, nastava ne sme zato što nije... Pa nije ne sme, ali jednostavno to je viši nivo obrazovanja mm-hmm. o kom ti pričaš. Nego koji se dobija u srednjoj školi. Zbog toga to, ona, kažem, nije mogla. Pa nije taj neki koncept predavanja i takav koncept se ne radi. Mislim, mi možemo da pravimo neke mini projekte i pravimo ih. Da. Ali okviru, to je jednostavno... nekim koje smemo. Tako je, nekim okvirima koje smemo da koliko mi se bilo drago što je onda za ovaj posao, da kažem, ste mogli da organizujete to tako. Da, i jako je bilo komplikovano opreme. Znači, prvo što smo pozajmljivali opremu, jer naši đaci nemaju dobru opremu, naravno. Imaju, mislim, nisu to loši aparati, samo su jednostavno dečiji aparati. Nemaju bliceve. Nemaju ništa i onda smo polako razmišljali kako da snimamo. Mi smo imali 5 ekipa sa 5 Deda Mrazova. Znači, naši đaci su imali odela Deda Mraza. Stvarno. Da, za drugih smerova. Tako da su i oni pomagali jednostavno da bi uspjeli da 5 ekipa ode u isto vreme u 5 različitih vrtića i da to snime. Jako isto bilo zanimljivo što pola opreme smo i mi dali naše i jednostavno smo rekli svima dok ne zaradimo neke pare, znači prvo što zaradimo, dajte nama da jednostavno kupimo opremu za školu da bi mogli da nastavimo dalje. I jako je isto, ne znam koliko je to zanimljivo, pošto smo imali lošu opremu, mi smo nosili studijsku opremu na snimanje vrtića. Zato što nismo imali kišobrane, nismo imali speedlightove, mi smo nosili našu studijske, glave, tako je, blizg, tako je, velike soboksove, jedno su naši đaci učili na brzinu da sklope oktagon, koji nije sklopiv, mislim, tek tako sad imamo... Ovi tvoji. Da, meni je to najveće olakšanje. Znači, morali su da nauče i da natežu ono... Tako je, tako je. Bukvalno, ono, za koliko, ne znam, za minut dva da komplet raspreme ceo studiju. I bilo je čak i vrtića gdje smo morali da idemo i sa dve ekipe odjednom u isto vrijeme, jer imaju previše grupica. Previše grupica. Da. Tako je. Kako su se đaci snašli, pogotovo, kako su se snašli sa decom, koje su, pa ja mislim, čak i najteža za fotografisanje, i kako su se snašli između sebe? Da sad neko koja je četvrta godina, treća, druga, ili prva išla? Nije, prva nije, oni su šok mali. Znači, četvrta, treća, druga, kako su oni funkcionisali? Znači, zato što u to vrijeme razlika između đaka u drugoj godini i četvrtoj je ogromna. Kako su oni funkcionisali kao ekipa? Jako dobro. Zato što i znali su određeni đaci, koji su to đaci četvrte godine, znali su, oni se svi znaju između sebe i tako da su znali zbog čega je četvrta godina glavna i zašto su oni nosioci posla. S druge strane, kako su se snalazili sa decom, jako lepo, zato što su to isto deca. I onda, jako im je bilo zanimljivo i toj deci koji su oni fotkali, zato što su došli neka isto deca koje su ih prvo animirali i polako pokušavali da im priđu. Znači, sa mnogo više pažnje nego što, na primjer, neki profesionalni fotograf dođe bukvalno da odradi posao i to je to, mislim. Tako da, oni su se mnogo više zadržavali u vrtićima, samo zato što su se bukvalno družili sa tom malom decom da bi im što bolje prišli. I to je donelo rezultata. Da, dobar odabir sa naše strane što se tiče dece koje su trebala da rade na tom poslu. Dobra kombinacija, dobra hemija. Vaspitači su bili izuzetno zadovoljni. Tako da... Znači, saradnje sa vrtićima, koliko su, ili su imali vrtići, možda odnosno ljudi koji vode vrtiće, neke komentare u odnosu na neke možda prethodne godine kada su neki drugi ljudi radili. Ovo je sad potpuno vratno nov koncept bio i njima. Jeste. Potpuno nova situacija. Jel im je... Pa bilo im je zanimljivo. Nekima je bilo zanimljivo, nekima nije bilo zanimljivo, ali uglavnom sve više je bilo pozitivnih tih komentara i ja sam išao dva puta njihove savjet roditelja i tamo su nas isto roditelji prvo vreme nisu toliko podržavali dok nisu videli kako fotografišemo i onda posle toga su vas podržali i videli da to... Razumljivo su se uplašili pošto su čuli da će to deca da rade, da to nisu profesionalni fotografi, da su to tek učenici, da će oni fotografisati njihovu decu, a da će malte ne plaćati potpuno isto kao kad su plaćali profesionalce, da kažemo. Međutim, kad su videli da su naša deca u stvari profesionalci... I da ništa nisu loši... Onda su, da kažemo, spustili loptu i to je teklo sasvim ok. Je li bilo možda nekih problema sa strane roditelja od đaka koji su fotkali, kao da li moje dete sad je tamo da radi? Da... Pa u principu nije, zato što smo mi imali neki sistem nagrađivanja, da kažemo, učenika.
Dobro. Znači, nismo hteli da učenici rade bukvalno samo da im to bude klasična praktična nastava, da izađu iz okvira studija i nekog tog rada koji mi promovišemo kod nas u školi, gde se radi na terenu, u studiju, u pozorištima, ne znam. Ovo je bila jedinstvena prilika za tu generaciju da fotka vrtić. I ovaj, onda mi nismo hteli da bude da kao iskorišćavamo našu decu, jer jednostavno naplaćivali smo tu uslugu, tako da smo četvrtake, pošto su oni punoletni, imali su dnevnicu svoju. Za svako su imali dnevnicu? Tako je, za svako fotografisanje. Nije to bila ne znam kolika dnevnica, ali obzirom na količinu... Osjetili su malo što znači posao. Da, i trećaci i drugaci su imali bonove za... Za užinu, recimo, za užinu. U školskoj pekari. Tako je. Da, u vrednosti, naravno, dnevnice. Pošto je bila ozbiljna količina posla, mi smo imali i zadnju stranu. Ovo nisam, ovaj podatak nisam znao. Pa nismo hteli sve da ti kažem. Dobro, neka. Kako se zove... imali smo mi još ekipa, nije samo pet ekipa koja je išla na teren, imali smo i dve ekipe koje su bile pozadnje, koje su dobijali kartice, sortirali fotografije, obrađivali fotografije, sređivali sve, vodili računa o upisanim imenima, da se ne pogreši ime, da se nešto ne desi, ne ode neki neželjeni fajl koji je recimo slučajno napravljen u toku fotografisanja i tako dalje. Znači, bukvalna postprodukcija kompletna za fotografisanje. Sve je zaokruženo. Da, sve je bilo zaokruženo. I oni su naravno isto bili nagrađeni, plaćeni. Čak smo i učenicima koji su najbolji bili, koji su najviše radili, pored njihovih dnevnica, na kraju četvrte godine poklonili svakome po jedan speed light. I to? Da. Svaka čast. Ovo je baš, da kažem, baš mogu da zamislim koliko im je to bio vetar u leđa. I dnevnice te, i ti bonovi, i na kraju, da kažem, ti blicevi, baš onako jedan ozbiljan vetar u leđa. Znaš šta, jako, jako veliki posao i jako ozbiljan posao su uradili. To, znači, kad ljudi pitaju, pa kako imaš, mislim, kako možete da pošalješ učenika da to nešto snimi, zar se ne plašiš da će da to nešto upropasti ili šta? Znači, mi smo imali jako veliko poverenje u njih. Pod broj jedan, to je jako bitno, zato što smo i predavali godinama i tačno smo znali ko šta može da uradi. I, znači, isto puta smo im rekli, znači, vi morate biti angažovani kako treba, znači, fotografije moraju da budu oštre. Znači, jednom sam im objasnio da su napravili, ne znam, 700-800 fotografija, od 700-800 fotografija 7 je bilo mutno. I ja sam im rekao, to je na nivou statističke greške. Ali, kao roditelj, ću vam jedno reći, ne bi volio da bude u tih 7 i moje dete. Tako je. Ne znači, zanima nekog što je 0,01% mutno. Upravo neću to. Nećem da ja imam fotku mog deteta mutno. Tako je. I onda snimajte više, pucajte što više fotografija, izabraćemo, ne trošimo ništa. Lako ćemo mi probrati ako doneseš 10 sličnih fotografija. Ali jako je bitno da imaš 10 ili 5, a ne jednu. I onda... Polako, trepnulo dete ili... Tako je. I onda... Kad god je neka ekipa otišla, dešavale su se tako neke male se te greške, ali posle razgovora sa njima i posle pregledavanja njihovih fotografija, ta ekipa se ona ispravljala sutradan i nastavljala dalje. Mislim, tako da u suštini kažem, jedno jako veliko poverenje da mi đacima damo da fotkaju tako veliki posao. Ogromno znači, poverenje. Da li je to bilo dobro ili je bila ludost, mislim da je bilo jako, da je jako... Bila dobra ludost. Dobra ludost, definitivno. Dobra ludost. Kako je išla ta logistika sa imenima? Ja mislim da bi meni to predstavljao najveći ono pakao u glavi i problem. Toliko je 6000 dece, to je 6000 imena i prezimena koje treba upariti sa slikom, staviti u taj book, napisati koji vrtić i koja grupa, kako se već sad imaju, pčelice, maje, ne znam, koliko je to logistički bio problem. To sad već malo zalazi van čistog onog fotografskog posla koji se uči u školi. Ovo je sad realan neki... zahtev od klijenta i obim posla koji mora da se ispuni. Kako ste se izborili sa time? Prvo vi kao profesori, kako ste organizovali đake da mogu to da odrade? Pa kao što sam ti rekao, većina nas se bavi tim poslom van škole, tako da nam je to izuzetno bilo poznato. Ali zbog toga smo imali timove od po 5-6 učenika. Imali smo učenike koji su strogo zaduženi bili za taj deo zapisivanja imena i vođenje računa, koje se dete fotografiše sa vaspitačicom, kako se zove, kako se preziva, pitanje po nekoliko puta da se tačno zapiše ime, prezime,
Birali smo decu koja izuzetno lepo pišu za početak, jer kad taj spisak dođe nazad da može da se pročita šta piše, tačno se vodilo računa koji je vrtić, koja je grupica, koja je vaspitačica. Jednostavno nismo propustili ništa što bi moglo da dovede do greške da recimo pogrešno dete spakujemo u neku pogrešnu grupicu. Ili znači, ubojite se to... roditelji. Znate koliko, to, kažem, koliko ste osjetljivi na svoju decu da vam pogreše ime ili šta da... Baš pipava tema. Mislim, mi baš i nismo toliko, ali... Dobro, zato što ste i fotografi pa imate razumevanje. Da, ali. Ali razumemo drugi roditelji. Tako da smo izuzetno vodili računa o tome. Sve se provjeravalo više puta. Kada su se radili ti godišnjaci, isto su išli prvo u digitalnoj formi na proveru kod učiteljica. Da. Imali ste i ta ideja. Pa mora, nima šta ideja. Da, bez toga nema. Znači, a da se ne pušti u štampu, troše se pare, sredstva, tako, on vrijeme. Samo, on mora da ide na proof, što bi rekli. Da, dobri klijent. Da, dobri klijent. Ako vam je ovo bilo zanimljivo, pogledajte ceo podcast na YouTube-u ili na svim streaming platformama i zapratite ovaj profil za još zanimljivih priča o fotografiji.